Moj komentar na čitavu tu i durmu sa glavnim odborom Srpske napredne stranke je da se Aleksandru Vučiću jednostavno rečeno ne može verovati ništa i nikad. On je toliko puta do sada prekršio svoju reč. Mogu da navedem samo dva onako najdrskija primera. Jedan je kada je se kleo da se nikada neće smanjiti penzije u Srbiji, pa čim je postao predsednik vlade, prvo što je uradio, smanjio je penzije, a druga je kada se nedeljama i mesecima kleo da nikada neće biti predsednik Srbije i da mu ne pada na pamet da se kandiduje na predsedničkim izborima, a onda naravno tu svoju reč prekršio. Prosto, kada vam Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka nešto tvrde, apsolutno u to ne možete imati nikakvog poverenja. Oni su dan pre toga smatrali da su maltene vanredni parlamentarni izbori izvesni, onda su dan posle toga promenili mišljenje, tako i za nekoliko dana ili nedelja mogu iznova promeniti mišljenje pod nekim novim okolnostima, jer se zapravo samo radi o zamajavanju javnosti. Tu je jedna stvar mnogo važnija, vi ste pomenuli ove okrugle stolove koji se sada odvijaju u okviru ovog lažnog dijaloga o Kosovu i Metohiji. I kako izgleda to zamajavanje javnosti? Interesantno je da od tolikog broja srpskih istoričara, naučnika, intelektualaca uopšte koji su uzeli učešće u tim razgovorima, Aleksandar Vučić je kao najzanimljivije primetio upravo izlaganje uvaženog, jeli, po njegovim rečima, a po mom apsolutno neuvaženog, profesora Vladana Kutlešića, koji je od svih ideja koje su se mogle čuti o Kosovu i Metohiji došao do ideje da Kosovo i Srbija treba da budu dve nezavisne države koje će imati uniju između dve nezavisne države u carinskoj i monetarnoj sferi. I sada je veoma interesantno zašto je Aleksandru Vučiću baš taj predlog Vladana Kutlešića privukao pažnju. To je upravo potvrda onoga o čemu Dveri sve vreme govore zajedno sa svim našim kolegama iz ovog bloka i ove radne grupe za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije, da je lažni dijalog zapravo jedna velika farsa, odnosno alibi za izdaju od strane Aleksandra Vučića. Prosto kada dođe do potpisivanja ovog obavezujućeg dokumenta o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa sa Kosovom kao nezavisnom državom, tada će se Aleksandar Vučić pozvati na ovakve profesore i na druge intelektualce i reći, evo, najumniji ljudi su rekli da ovo što ja radim, da je ova izdaja prava stvar. Mi odmah kažemo da je to krivično delo. Ja mislim da neki nadležni državni organi treba ozbiljno da preispitaju upravo između ostalog i pomenutog profesora Vladana Kutlešića, da li on to zagovara kršenje postojećeg Ustava Srbije, da li on čini krivično delo ugrožavanja našeg teritorijalnog i državnog suvereniteta ovakvim idejama i ovakvim stavovima. Ko je Vladan Kutlešić i ko je Aleksandar Vučić da odvaja Kosovo i Metohiju od Srbije, da smišlja nekakvu uniju između Srbije i Kosova kao dve nezavisne države. Dakle, to su skandalozne stvari i mi ne možemo nemo da posmatramo jedan takav farsičan dijalog koji zapravo priprema teren da bi neko mogao da potpiše taj dokument koji mu stoji kao uslov na tom pogubnom putu Srbije u EU po svaku cenu.